ne sećam se 4. januara 2004. godine, ali možda ovaj tekst njegov. Sada kada sam mrtva, napokon možemo da razgovaramo, ali pre toga ovo moraš da znaš. Imaš 32 minuta za ovaj razgovor, ni minut više. Dobra stvar je ipak da znaš da sada kada sam mrtva, možemo da razgovaramo o svemu. Ali baš o svemu. Moguće da je tako i bolje. Sada kada sam mrtva. Verujem da je tako moralo. A znaš zašto možemo o svemu? Zato što ovde ima vremena za sve. Opusti se. Zar nije tako? Nemoj mi reći da nije. Jel znaš gde se nalazimo? Čuješ šta te pitam? Gde smo to mi? Stežeš keramičke zube, ali ne vredi. Glas nikako da ispustiš. Toliko je teško progovoriti. Kao da je netko stavio katanac na tvoje glasne žice. I one žele da ti vikneš, ali ne ide. Nema veze. Ćuti, tako je najbolje. Ja ću ti reći, znači... Ja ću ti reći o čemu se radi. Znači, sada me prati. I znači, sada me slušaj. Ovo je moja sahrana. Ovo je moja sahrana. Da li me pratiš? Ovo te pitam jer ti je koncentracija slaba. Dobrodošla na moj ispraćaj. Koncentracija ti je slaba. Slaba kao kanarinac, a može da bude još slabija. Slabija kao zebra ili slabija kao pacov ili slabija kao ja. Kanarinac, zebra, pacov ili ja. Vidiš li ikakvu razliku? Uglavnom, dobro mi ti došla. I na početku da rešimo nešto. Mene ovde interesuje samo ono što je bilo prošli put, a prošli put sam bila živa, što se za tebe baš i ne može reći. Zato, kako si? Znači, da li te boli? Ne izgledaš baš najbolje. Ja te vidim. Vidim te u povorci. Da, žena u žutom mantilu. Žena žutilo. Žena žutilo? Žuto kljuna. Ne i žena. To si ti, što sam nekada bila i ja. Zanima me, zašto nisi na početku te povorke? Hodeš kao da se nismo poznavale. U pravu si, možda i nismo. Ali bez obzira, hoću da ti kažem sada, jer imali boljeg časa za to od ovog. Hoću da ti kažem da tvoja kosa ima najlepši volumen. Čak i kad je kriješ ispod te velike smeđe kape. Što ti znači ta kapurdača? Osim što sve što si dobro radila kriješ. Emocije se ne pokazuju, to si me učila. Osim jedne. Govorila si i možda mislila na jednu. A to nije ona jedna koja se pokazuje. Jedna ko ni jedna. Zato bolje ne pokazati znači ni jednu, ni jednu jedinu. I ti si to ozbiljno shvatila. Jao, vidim te. Znači, nisi skinula brkove voskom koji je nekad bio moj vosak. Kaput ti je mokar. To me ne čudi. Gde ti je kišo, bro? Nije ti hladno. Kosa ti je vlažna. Prehladit ćeš se. Misliš da nećeš? Okej, ali kiša pada, to valjda osjećaš. Šta govoriš? Podigni glavu. Gledaš prognozu. Kako? Šta lupetaš? Znači, kada te vidim na sahrani. Kažu da će biti mestimično. Šta si rekla? Mestimično. Kako je to dobra reč. Mestimično. To je reč koja opisuje sve. Koja oslikava tebe. Tebe i mene. Tebe i mene. Nas dve. Sve je u našem slučaju bilo mestimično. Mestimična relacija. U principu je to bilo to. Jednom sam te čula da pričaš mom ocu. Kub nisam zapamtila kako se otac inače pamti kao otac koji voli ćerku. Čekaj. Da li se tako pamti, tata? Na to pitanje nikada neću dobiti odgovor. Pogotovo ne tvoj odgovor. Zapamtila sam samo tvoje reči. Pričala si da me voliš i mrziš istovremeno. Voliš i nešto manje mrziš.
kapiram da mrziš i ovaj razgovor. Jer ovaj razgovor ima hiljadu Moreuza i hiljadu različitih tebe i još toliko mene. A ja kao ja, tu sam da bih ti postavljala pitanja. A ti kao ti, tu si da ćutiš. No vidi, samo me slušaj. Bez trunke zajebancije ovo govorim. Mislila sam da ovo bude razgovor. Ali ako ti biraš da ćutiš, ja ću nastaviti da ispitujem. Pa nije li neobično da i danas dok stojim ovde, ja bez svesti, bukvalno, i ti bez trunke svesti još bukvalnije, ljubiš moju sliku na spomen ploči. Nije li to neobično? Još me gledaš i sigurno razmišljaš, znači, šta je trebalo da bude drugačije? Stvarno možeš to da me pitaš? Nećeš da pitaš. Ali da, tako je. Mene možeš sve da pitaš. Ali ne i to, jer nije do mene. Pazi ovako. Iako sam pod zemljom, ja te gledam. I pomišljam onako usput, samo usput. Da li se kaješ? Ono, najusputnije to pomislim. Da li nekad vidiš mene? Vidiš li, dok gledaš sebe u ogledalu? Dok se ujutro oblačiš za posao? Dok uveče ležeš posle ponoći? Dok piješ kafu sama u svom stanu, koji je nekada bio i moj stan? Da li se setiš svih van telesnih oplodnji, svih pokušaja da dođeš do mene, svih kontrolnih pregleda u Ljubljani ili Berlinu? Sasvim svejedno. Jer ako se toga setiš, a mislim da ćeš se setiti i bez da te ja podsjećam... Dobit ćeš šamar. Ako pokušaš da me ubediš da si to zaboravila. Jer i ako si dala sve od sebe da to potisneš u duboku jamu zvanu zaborav, setit ćeš se nečega, nečega bre. Setit ćeš se mog pogleda ispod oka. Još toliko toga jebote. Naprimjer, prva slika koja ti padne na pamet može biti ona sa strijama oko grudi ili sa celulitom oko leve butine. Ili makar po onome po čemu smo bile slične. Po obrvama. Zapravo, po pogledu sam bila tvoja. Nije bila potrebna ikakva nauka, DNK, analiza, dokaz ili šta slično. Iako bi ti sada volela da nađeš dokaz. Da ja nisam ja, da ti nisi ti. Da ja nisam ja, a da ti nisi ti. A to nije mala stvar, mama. Tako sam te retko tako zvala. Mamo. Mamo. Dušo. Srce. Ljubavi. Tako si me retko tako zvala. To nisu moje reči. Nikada se ne bih okrenula na njih. Ne znam zašto mi na pamet ovo sada pada, jer baš pada. Jebi ga, evo. Sada priznaj da si pogrešila i pusti taj glas. Od čega se plašiš? Zašto bežiš? Zar ne misliš da smo tako trebale da se dozivamo? Važi. Ne mislim više o tebi. Jer si sekirom rascopala moju glavu. Nisi imala milosti. Do tebe nije dopirao moj vapaj. Moj, koji je verovatno i tvoj. Samo je tebi neko rascopao uši. Gadno je kada ne možeš da čuješ svoj krik. Okej, ništa nije okej. Jer tako je krenula naša putanja. Putanja bez puta. A takve putanje su najbolje. Samo se završe kada ne očekuješ. I to je onda... Ja. Šta misliš, kako je onda? Mogu da razumem sve. Stvarno mi nije problem. Ali da li pamtiš ono jutro? Jutro kad sam došla. I našeg prvog susreta u bolnici. Ono kad sam briznula u plač i kad si ti... Šta si beše ti uradila? Odgovori, bre. Odgovori. Jel si se radovala? Onako majčinski. Sigurno se nisi radovala kao majka, nego kao mama. A onda neminovno mora doći i taj trenutak kad povežeš te slike, te komadiće u mozaik. Kakav mozaik? U mozaik našeg odnosa, našeg života. Onda shvatiš da ovo što ću te sada pitati vredi više od doktorata.
onog istog doktorata zbog kojeg si radila na faksu. A pitanje je, da li kad pereš zube, pogledaš u tuš? Pogledaš u tuš kojim sam prala kosu. A onda kasnije tuš kojim sam prala krv. Znaš o kom tušu govorim. I pomisliš gde sam ja. Smejem se samo i sebi što te to pitam. Ali zašto stojiš pored mene? Kako je moguće da ti je sad važno šta ja mislim? Šta ja mislim, to ni meni više nije bitno. Bilo je cool nekad. Zar to nije dosta? Jer znam te u dušu, ne kaješ se. Znači ne kaješ se, ne kaješ se, kako da ti kažem, jer znam te, znači ne kaješ se. Osjećam tvoje udarce dok padam, dok gledam u krvave prste koje mi cediš po belom zidu. Ma stani, jel jesu to tvoji udarci ili možda udarci nekoga koga ne poznajem? Ili reci, prekrati muke. Pitaš se da li je moglo drugačije. Kao šrafcigerom ti neko zavrće to pitanje. Pa ko je taj neko? Sigurno nisam ja. Ali ako te to toliko brine, mogu da ti olakšam. Sve je moralo da bude baš ovako. Morala si baš tog dana da dobiješ otkaz. Jer nisi htjela da ideš na posao, a stalno sam ti govorila da ideš. Vidiš kuda vodi ta tvrdoglavost, koja je učinila da sada možeš da budeš sigurna kako će tvoja senka postati tvoje lice. A tvoje lice je lice tvrdoglave žene. Žene koja ne pije lekove. Žene koja manično poluđe. Žene koja se smeje kad drži teglu, jer tegla daleko leti dok ona stoji i sve posmatra kao sova ušara. Da li si spremna da razgovaraš o tome? O tome što si uradila. Odgovori mi dok sam još ovdje, nemaš još puno vremena, 32 minuta. Sada je ostalo još 18 minuta. Pitaš se kako tako brzo prolaze minuti. A da li si o tome jednom razmišljala dok sam bila pored tebe? A sada izabrala si da ćutiš. Nije ti to neki fazon? Okej onda. Odgovori kad totalno nestanem, ali to će biti za sat vremena. A ti ne izgledaš kao žena koja ima sat vremena. Tebi se žuri, a meni ne. Ali ajde, dok nisam digla ruke od tebe. Bože šta pričam, ruke ne mogu da pomerim jer sam u grobu. Brljavi mi serem. A eto tebe, praviš se da me ne čuješ. A čuješ. Probušila si mi uši. Ne bukvalno, ali bukvalno toj devojčici koja i nije bila devojčica, nego tvoja ćerka. Da li si spremna da pogledaš svoj odraz dok u njemu vidiš nju? Kako se smeje. Kako je najebala. A nije kriva. Ili je kriva. Jer svako je kriv. Kriv i treba ga ubiti. Jer je kriv. A onda, pošto je skrivila i Bogu i tebi, prisjeti se kako izbacuješ na -10 u pidžami. Jer si toga dana dobila otkaz, a rekla ti je da moraš na posao. Da li si spremna da poveruješ u priču da si je ti ubila? Da ona nije mogla izvršiti samoubistvo? Da je to laž advokata i tebe? I da li si jednog trenutka pomislila kako je gadno lagati i gledati samog sebe pred svim tim ljudima? Ljudima kojima treba čist vazduh, koji je bio potreban i njoj dok si jastukom gušila nju. Jel moguće to? Laž te guši dok lažeš. A boli te pizda što lažeš, a lažeš. A ne boli te kurac dok lažeš. Jer laž je slatka. Čak i kad lažeš. Dok lažeš. I nikad se ne setiš da progovoriš istinu. Da jednom za svagda udariš kamen istine u kome si toliko maštala kad si i ti bila devojčica. Jednog leta davne, 76. Dok je sve bilo sunčano i pod perjanim jastukom, koji je nekada bio mek, a umeđu vremenu je postao mek na obaraču, samo što ovo nije san, nego ležanje. Ćuti, nemoj ni reći reći. Ovo zapamti. Ja sam tvoja prijateljica, jer više nisam tvoja ćerka.
Ja ti želim sve najbolje. Ali jesi li znala koliko je malo potrebno da je ubiješ? Ako si je zaista i ubila. A to znaš samo ti. Što bi bilo da je ovo što znaš danas bilo ono što znaš i pre 5 dana? Da je samo neko mogao da ti postavi jedno pravo pitanje. Da te neko nokautirao, a da to nije njena smrt. Ne znam šta bi se onda dogodilo. Ja znam odgovor. Ne treba mi hipnoza da bih to znala. Sigurna si da želiš da ti kažem šta bi se dogodilo. Sve bi bilo isto. Jer ti si želela mene. Mene. Ali malo drugačiju. Malo mrtvu. Mrtvu, malkice, taman. Kako je izgledao taj dan? Taj posljednji dan? Sećaš li se? Dok tvoje čizme koje plaćaš parama od alimentacije koju plaćuje moj tata, koji nije tata nego otac, dok ti čizmama gaziš u gusto, smrdljivo blato, blato sa groblja, da li se u tim momentima makar prisjetiš tog dana? I kako je taj dan izgledao? Ne sećaš se, tako sam i mislila. Dobro da si se setila da mi dođeš na sahranu, realno ono. Stvarno je do jaja da si se setila da mi baneš na sahranjavu ono. A ja ti pričam, ne znam ni sama više šta. Uglavnom odgovaram ti, jer ja uvek na sve odgovaram. Čak nikad ne odgovaram. Da li si sigurna da želiš da vidiš kako izgledam kad sam mrtva? To si je pitala. Znam da jesi. Da ste toga dana pojele sladoled od malina i rižoto. Nisi skuvala ručak, jer ti ručak nije bio bitan. A meni je bio bitan da bih bila dobro. Kad misliš da sam dobro, nisam nužno dobro. Samo foliram. Foliram. Sigurna sam. Ponavljam, foliram. Ali slušaj me sad. Ako ništa od ovoga nisi čula, sada je vreme da otvoriš te sićušne uši. Jer nešto od ovoga mora biti istina. Nešto jeste istina. A kao i uvijek, nešto je laž. U tvom slučaju laž, u mom slučaju neistina. To nije isto, tu si se zajebala. Zašto je važno ovo naglašavati? Zar se neke stvari ne podrazumevaju? A da, izgleda da je problem u meni. Priča mora da počne od... Stani! Čujem pomeranje tvog kolena. Koji nije tvoje koleno, nego koleno koje si jednom dobila. Kao što si mnogo toga dobila, a još više prokockala. Tvoje više nije ništa. Ti si izgubila ćerku i to je kraj ove priče. Sada počinje. Čekaj bre, mora li da počne više išta? Ikada? Žena kao ti... Više nikada nema ni jedan početak. Sve je za nju samo i jedino kraj. Nisam sigurna. Zaista ništa ne osjećam. Eto prva laž, osjećam bol. Osjećala sam ga oduvek. I eto druga laž. Nisam ga osjećala oduvek. Šta je bol? Da li to postoji? Može li mi neko odgovoriti na to pitanje? Molim vas, ako iko ovo čuje, neka čuje i ovo, šta ide prvo? Smrt ili porođaj? Gde je kraj? Tebi je sve samo jebeni kraj. Zato me pusti da se podsjetim početka. 4. januar 2004. godine. Dve četvorke. Nije li to čudno? Tako nam je malo falilo do 5. Ništa u našem slučaju nije bila petica. Kao i u životu, kao u mom životu. Da li si ikada razmišljala o tome? Pitam te dok te posmatram u mraku tvoje sobe, večer pre nego što će te kola hitne pomoći odvesti na put s kojeg se nisi vratila. Rodila sam te. Da li si ikada smela da pogledaš u zid?
zid koji se ruši pred tobom. Nije lako nositi zločin. Ovakav zločin. Zločin. Sedim u sobi sa dve gospođe. Jedna je mojih godina. Neću ti otkriti koliko imam godina. Da li sam ja zaslužila poštovanje ili je to iluzija? Želiš da ti mrtvoj persiram? Stvarno to želiš? Želiš da vidiš kako se ponižavam pred tobom? Kako se ponižavam, kako urlam i razmišljam da se bacim s balkona, jel to želiš? Ako to želiš, želim i ja. Samo zapamti jednu stvar. Ja nikome ne persiram. Persiranje je za pičke, tako da od mene nećeš dobiti to poštovanje koje toliko hirovito tražiš. Znaš da imam modre butine? Jesam li ti to rekla? Pitam te sada kao mama. Ne ni kao majka, ni kao gospođa u frigidnim godinama. Butine su mi plave, nisu ni žute, ni crvene, već plave, jer čekićem udaram u njih. Udaram dok se ne pojavi jedna žilica, žilica koja pušta krv, a krv ko krv? Tad prestajem jer mi je visok šećer. Jer će svi videti da sam agresivna, a onda će me komšije prijaviti i reći, eto, ona je agresivna. Jesam, pa šta? Agresija. Odakle ti to sad? Kako si se toga dosetila? Pamtiš li naše letovanje? Naše mokre papuče, znojeva stopala, depilacije, piercing i ko zna šta? Sigurno to nisi tek tako dilitovala i svoje ljušture. Nećeš me nikada ubediti da jesi, kao u svakom filmu koji smo gledale sredom uveče, a nikad subotom. Znači, kao u filmu sa Fox Crime-a, jer nama je film zabava. Bio je makar. Jeste, bio je makar. Moralo je nešto da prethodi ovome, ne seri da nije. Jer jeste. Prvo sam se probudila tog jutra, a to jutro otkrivalo je mnogo, jer bilo je moćno sunce. Sunce koje ide ka Saturnu. Nikako nije moglo da ide ka Veneri ili Neptunu. Pluton nije planeta, va joj, šta ti znaš o planetama? Daj prekini. Ostavi me da te zapamtim kao ženu. Jebeš to što si mi bila mama i što si me rodila te 2004. godine, kada su se rađala i druga deca i druge žene postajale majke. Ali ipak, ovo je priča o nama, a ne o njima. Zar nije tako? Najbolje je zauvek začutati. Ne ulaziti u detalje, jer detalji bole, a mi ne želimo da boli. Možda sam u pravu, ti ne misliš da jesam. A odlazi iz mog života, sada je sve gotovo. Ti si izgleda baš naivna, ako misliš da se sve završava kad dođeš. Prevarila su se. Tek smo počele. Ostalo je još punih 7 minuta od ona 32. Vidiš kako me lagano sahranjuju. Lagana sam. Ali da... Gde sam stala? Tek smo počele. Počele da kopamo, da otvaramo utrobu, da ispipavamo stomak, da viviseciramo i gledamo u te tvoje modre butine kao najgotivniju Netflixovu seriju. Ne čujem te. Ej, ne čujem te. Jel ti mene čuješ? Onda dobro. Pun mi je kurac igranja gluvih telefona s tobom. Možemo tako nastaviti, a ako je to igra? Jer smrt jeste igra. Ima li uzbudljivijeg trenutka igre od njenog prestanka? Od natpisa Game Over? Nismo istomišljenice. Nismo. Lažeš samu sebe, jer nismo. Lažeš i ne trepćeš. Hajde trepni, please. Onog dana kad smo otišli na Korčulu, iz Beograda se zaputile tamo. Da li si osetila kako ti koža pulsira? Pulsira kao stolice za masažu. Kao stolica koja traži 500 dinara. Ili neće da krene da masira i da pulsira i da masira. A više da masira. Masiranje je trenutak. A
pulsiranje je tebi zagarantovana večnost. Ne slažeš se. E, sad me boli kurac. Ne treba mi tvoje slaganje, ali ajde da sada prekinemo zajebancu i proverimo jednu stvar, najjednostavniju. Ili bolje da te pitam jednu običnu stvar, jer me zanima samo jedna stvar, bilo da je obična ili ne. Šta je ono što znaš skoro na pamet? Znači, u šta si skroz sigurna? Znači, postoji li jedna takva stvar? Ne? Pa kako ne, pa tebi ništa nije da, sve ne. Sve je otprilike. Otprilike, kažeš. Otprilike, znači. Otprilike. Okej, ne postoji ni jedna takva stvar, osim uspomene. Uspomene koje grčevito čuvaš da ne izblede. A izbledeće. Kao što će i Helenke koje sam volila izbledeti posle mašine. Mašine koja na 1000 obrtaja, mašine koja... mašine, joj, fali mi prava reč. Nedostaje. Možda bi to bila reč razara. Razara odeću. Ma koga briga za odeću, ma joj. Važno je, da li sam ja mašina? Da. Ti si ta mašina. I sada, kada mislim da sve znam, a podsvesno sam sigurna, da bukvalno znam trenutak kad sam otišla. Znači, tad više ništa ne znam. Ni od prilike. Jer život koji znaš, ono, bukvalno, ne znaš čak ni od prilike. Pa ti bar znaš da sve zavisi od prilike do prilike. Ležat ću ovde kao na korčuli. Samo bez onog pipi soka koji mi grebucka grlo. Bez grla, jer nema što da grebe kao što si ti bez grla. A nije da nema što da te grebe, a? I zato ću ja ovde ostati i misliti kako je trip do jaja. I pitaću se zašto niko nikad nije imao jaja da mi kaže da je sunce najjače na groblju. Pa dolazila bih i ranije. Cool. Baš cool. Eto, dok mestimično crnim, pomišljam da bi svaka majka ubila svoju ćerku, jer je skroz logično zapomisliti da je ćerka pre toga ubila majku. Tek sada shvatam da o tome nisam govorila, ali nije važno jer ti znaš sve. Kao i ja. Ovo niko nije čuo. Ovo će trajno ostati razgovor nas dve koji niko neće čuti. Neće niko čuti, jel da? I znaš šta? Ne verujem u stokholmski sindrom, jer verujem u tebe, mama. Ali mati, ako se ne varam, tako si ti zvala svoju majku koja nikada nije postala baba. Znači, mati, ako mi sada od prilike možeš reći šta je ljubav, ili ako ne daj Bože to pitanje, bukvalno skapiraš, ostavit ćeš tu spomen ploču i borit ćeš se za svoj odgovor kome ni jednom nisi bila dovoljno blizu i zato sada, kada sam mrtva, napokon možemo da razgovaramo. Ali ovo moraš da znaš. Imala si 32 minuta za ovaj razgovor. Ni minut više. Požuri, jer taj odgovor od koga te dele milenijumi i koji nikada neće biti moj, jednog dana će učiniti, a taj dan je recimo danas, da više ništa ne znaš. Više ništa ne znaš, više ništa ne znaš. A bukvalno ti je ostao od prilike jedan minut da sve saznaš. Bukvalno od prilike.